This fella. Šta se odobio tako? Šta je, žuriš Rusa da uplatiš? Šta je bilo? Pavle, Rus je još u devetu platio. Plus ima neki happy hour, pa to ja s Rusima uvežem, pa mi bude veća kvota. Nego pusti Rus, je stiglo nešto novo američko. A šta je stiglo, Pavle? Opet Bitcoin, nemoj bit budala ne. Za Bitcoin. Ja volim probati. Ja probam, pa kad se pojavi nešto novo, pa šta bude, moj profesor. Ja sam probao jezdu i definu, probao sam loto, probao sam fonto. Ono u kosu. Kupujem kosu, ono što na banderama visi, to sam probao. Na korać dela, BMW, ja konkurisao, država je zabranila, to niš kredit u Švajcaricima, imam aktivan. Herbalife. Herbalife i nešto bude tu, padne subotari, katastrofa. Online kurs IT programiranja, to sam 3 časa bio, odmah se nisam ispisao, sam mošao. Tako ti ja, profesore, znaš, preveri me jednom, sram te bude, preveri me drugi put, sram te bude, preveri me treći put, jebem ti mater, ja malo, preveri me 4. put, da nije do mene, preveri me 5. put, tu možda već neke pare i okrenemo, preveri me 6. put, samo me ne ostavlja. Forex jebi ga! To je sad novo, nova stvar. Nikad lakše pare nije bilo za rad. 5 minuta posla, ništa, samo od kuće sediš, s kreveta ne ustaješ, promovišeš, ne rad. Posle se samo slika malo pišem kako je Bogu kad je meni ovako i ko će ovako još 100 godina. A ko tog čovjeka u grupi? Ta ima jedan. Ja njemu platim da budem u grupi, on meni šalje te pipove, te signale, ja to samo klikćem i teraj, nema niš drugo. Ne možeš pogriješiti. Forex. Pa ti si, Pavle, stvarno magnet za piramidalne šeme. Ja, bravo, majmune. Tebi sve piramidalna šema. Tebi svi, ja sa čim god sam ovde došao, tebi piramidalna šema. Pa jesi ti normalan čovječe, pa sama ti reč govori, to je neka struktura gde ti dovodiš neke ljude, pa onda ostvaruješ beneficiju, pa nema ovo, ti je bre grupa, ja doveo tu par ljudi i dobijem neke besplatne pipove bonuse. Na to klik će mi, eto. Eto, kud svi, Srbi, ajmo u piramidu. Evo, piramide, pa vidite šta ćete sa sobom. Jeli bre, slušam vas od kad sam ušao. Hoće neko bre da promoviše malo taj rad ili će svi da promovišu neki nerad i da se niš ne radi, da se pare u njima, jeli? Pa šta ja treba da sad ofarbam sanitet u zlatno pa da jurcam po ovom gradu da me svi gledaju? Evo neki dan gledam kad sam bio u Beogradu, tamo smo nešto išli, neka obuka kratka. Prolazim tamo, neki čovek, zlatni auto, vozi onako lepo auto, ima lepu haubu i svetla. Zabio se pod neki Volkswagen Polo, izašla ona studentkinja jadna, ko zna ko je sad udario čovek, vozi zlatni auto, ne viđa se to svaki dan. Izašla tamo, cmizdri, ovo ono, ja prošao pored mahnu, rekao, doće hitna, doće sam, prvo morate da zovete da bi došlo. Ne viš ti kako oni njega, joj, moj profesor, viš ti ovo? Ne viš kako oni njega kao kondom na vuku. Pa on garant klikće na one slike, povećajte svoj penis. Pa kliknem. Znam. Kliknem. Ne kliknem uvek, ali neka kliknem. I sad češće malo klik, pre sam ređe klikćeo, pre bila ta pumpa. Pa onda on na njega nekako tegli, pa mi to delovalo i opasno i da boli. Ali pederski, otko znam. A sad to napredovalo medicina, ne više da sad je tableta, progutaš i šta bude, šta ja naručim, pa neće ga smanjiti, šta? Vidiš šta, Forex. Možda se kladimo da ću ja do kraja dana uzeti više para na Forexu nek ti. Ti kuka na berzi sa mnom ovdje, a? Da, Pavle, ja sam na berzi, nosim aknu, tašnu, nosim sako, imam skupu penkalu, idem po bankama, pričam ljudima tu šta treba, kako da ulože i sedim u onoj sobi, gledam one televizore s onim brojevima, ona soba, znaš, koju prikažu kad je uvek neka kriza i to. Ne bre, čoveče, ja sam nezavistan, samostalan, trgovac Forexom. Pre tebe sam još ušao u taj ceo posao. Šta je s tobom? Pa nemam nikog iznad sebe, nemam nikog ispod sebe, samo me nazovu, ne plaćam članarinu, ništa, uzmem pare. Pa ja samo želim da pomognem ljudi. Znači, i tebe su uvukli. Tebe su uvukli, vas dvojica, ajde ste vi neki klinici, da ste vi deca. Nego vas dvojica matorih magaraca, koji ste odrasli u državi u kojoj si s istim parama. Ujutru mogu da kupiš kuću Dragane Mirković s istim parama s kojima si uveče mogu kupiš pola sjelice i sapun. Zato da vas dvojicu na vuku. A šta treba da radim, pametni, jeli? Šta treba ja da radim u ovoj državi? Da ne iskoristim kapitalizam koji mi je dao lak način da zaradim pare, jel? Ne, nego treba da radim od 8 do 4 svaki dan. Pa znaš ti kolika je granica za penziju?
Znaš koliko? 82 godine života i 91 godina rada. To je za žene. A kako viš da ja to ostvarim? Ne pada mi na pamet, drug, budem sam svoj gazda, radim to tako, ne. I ti da nekom pričaš o neradu, pola šta godine je? Ti neradno. Imaš vikend, imaš izmišljate, raspuste vikend, evo i ovo sad sanje što se desilo, sve ti preko kompjutera. I meni si našo, meni, koji samo želim da pomognem drugim ljudima, da na lak i brz način dođu do zarade da žive kod careva. Ja meni pomozi čovječe, vidiš li me pored sebe, kako se mučim? Vidim te pored sebe, ali si ti vidio mene pored sebe kad si ušao u to sranje, pa je sad kad s kim si ušao, si sad se lepo sam vladi, da se meni obratio, bilo bi drugačije. S djecom ovom, a samo da ti kažem da ova djeca nisu sve gluplja. Kako nisu gluplja? Kako mogu biti gluplja, pa gleda ovaj mali, gleda ove usnice, gleda šta je ovo, pomeni nema 12 godina bre. Pum para ko brod, voza si kolima, prospa sprajtu, patike, pa gađa ljude sprajtom. Šta je tebi, ludi bre, oni na to na klikšu. Kako nisu deca glupi? Tehnologiju. Pa prospa sebi sprajtu, jer to nije glupo. Drugo, kako nisu glupi? Šta ti znaš uopšte, djeca? Pa ja znam, pa ja sam s njima svak, pa kako nisu? Pa oni sve što znaju, to su ti kompjuteri. To je sve što oni znaju. A i to kako znaju da ti ne pričam. Neki dan sam držao online predavanje. I koči, brate, mili secka, ne mogu, držim čas, ne pitam, reko, deco, jel znate šta da radim, kako da ovo kočim i kompjuter, šta? Kaže, profesore, pritisnite Alt+F4. Ja pritisnem, ono izađe iz onog programa. Izašao mi ispravo, oni ni to ne znaju. I ja kažem, ako dobro, kad ste tako glupi, onda nećemo nima čas. Pa ću uvijek ko je bolje prošao. Dobro što je. Pa jesam. Evo ga spalo, ovaj čovjek svoj jeglav, bezobrazan i lud. Ja sad ušao u taj Forex juče i misli da sad će on uzeti neke milione i to ne ide to tako. Ja to radim više od 10 godina. Samo neđe da se zna. Privlačim pažnju. To radim sve ispod radara. Kako vi kažu Amerikanci, lay low. Tako ja radim. A i kad vozim joj ispod radara, treba mi pišu to. I ne pišu oni do duše nikad kad je sanitet u pitanju zbog sujeverja. Jer onda njima kažem, pa ćete vas da vozim i to, onda se oni odmah svi... Sada se kladimo vi i ja, da ću ja do kraja dana uzeti više para na Forexu nego on. Jel ovo ste skladili? Ajde skladili. Ajde skladili. No. Bože. Ja, Pavle, kretenu, jebem ti valutne parove da ti daj dva čoveka da se tuku čekićima do smrti. Šta ga ti? Daj jedino što me nikad nije prevarilo. Daj. Isto. Ha? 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 Šta je ovo? Sam ja rekao da ću do kraja dana uzeti više para od Forexa nek ti, a? Vidi, vidi kakva je. Forex ploča. Ima jednog čovjeka tamo za Zrenjanin, sad treba da mu prevezem, a u sanitetom 200 kvadrata možda stane komotno, zašto ima više mesta. I pa je sad ovo. Sabrana dela Nadežde Petrović, Đorđa Vajferta, Jovana Cvijića. Pogledaj ovo. Ko će ovako još 100 godina?